Zamolio bih vas i za jednu informaciju, oprostite mi što na neki način bežimo teme, ali to je bitno i za naše građane. Evo, kad smo se već ovdje danas našli, da iskoristim to. Obišli ste juče radove na Mladenovačkom nadvožnjaku. Kako se odvija ta dinamika zbog zastoja, zbog saobraćajnice, zbog frekventnosti? Eto, da imamo i tu onu najbitnu informaciju za one naše sugrađane koji koriste taj deo grada za prevoz. Pa evo, reći vam ovako prave informacije. Pre dolaska u sportski centar imao sam sastanak sa nadzorom firme Štrabag koja izvodi radove. Izašle su stručne službe Puteva Srbije, nadzori koji kontrolišu bezbednost mosta, i doneta je odluka da se obezbede sredstva da se odradi nova hidroizolacija na nadvožnjaku i da se jedan betonski sloj ponovo odradi, što znači da će asfaltiranje ulice Kralja Petra do nadvožnjaka biti završeno večeras do 19 časova, tako su mi rekli iz firme Štrabag. Most će se dalje koristiti nadvožnjak, a od ponedeljka će krenuti da se radi hidroizolacija. Mi ćemo obavestiti naše sugrađane kada tačno će jedan dan biti zatvoren potpuno nadvožnjak za saobraćaj. Potrebno je otprilike 4 dana za izvođenje tih radova. Moram da kažem da je pravi trenutak da se ti radovi odrade, da imamo jednu bezbednu saobraćajnicu. Mislim da je na zadovoljstvo svih građana opštine Mladenovac taj projekat smo uspeli da nekako dobijemo, da se obezbede dodatna sredstva, i očekujem da će po priči iz nadzora, iz Štrabaga, da će u petak biti asfaltiranje same deonice mosta i da će već od naredne subote cela deonica biti urađena. Hvala.